Ciao! Ciao! Ciao, ljudi! Mi idemo sad na brod, a... Ne vidiš... Čao, mac, bre! Da, idemo na čao, mac. I ako vidite tamo iza malo, vidite iza mene kao neku crnu liniju, to je brod koji ide iza nas. Čao, i sad ćemo... Čao, mac, bre! A brod je isti stvar! A zato što sva švedsko kaže brod. Nije isti stvar, sinem. I za to čudo malo, i za brod veliki. I mi ćemo da ga spustimo dole na vodu, znači da ga vozimo. Biće jako zabavno. Da, ćemo, ajde, idemo tamo, ajde. Da. Ajde, vidimo se! Kako ćemo da pustimo brod? Čamac. To je dobro pitanje. Ali ljudi, pogledajte na ovaj mali TV. Ovaj ovdje čovjek će da to odradi. Prvi put u životu. Mama, ljudi, pogledajte brod na kameri. Dobro, sine. Pogledaj! Nemamo pojma. Prvi put spuštamo čamac. Učimo se. Ostale. Šta ćemo sad? Kafe su mi ostale. Tu su nego, ne mogu pustiti čamac. Aha, idi sine, ti po kafe. Ajde sine. Kako ćeš ti ući? Pa ući ću, ajde. Ne znam, ajde. A da, znam. Moraš se pomeriti da bi ja mogla da uđem. Ok, ali ja mogu da uđem? Da mi ovo imam plać. Ili da ga još držim. Ako smo gotovi? Pa valjda jesmo. Mama je tu! I krećemo. Valjda ništa nismo zaboravili. Mama, da će ona prištikli to. Ne mogu ovdje stavim. Evo, dozite. Daj to, tati, crno, meni daj plav. Baba, kad ti idemo na kuvare. Da suci rukave samo, vici. Da mi joj ide. Može. Sedi tamo, čekaj. Kad sam zadnji put ovako. Davno bilo kad sam se zadnji put ovako vozala. Mislim u osnovnoj školi. Ne računam ove veće brodove, nego ovako baš u čamcu. Lili, ako ti bude hladno, imam jaknicu. Gdje ćemo da idemo? Gdje sam se pođe! Sjedi tamo, zbog balansa. Aha. Ti priska vodu! Kako smo tako stvarno nagrupi tamo? A? Da se ugasila. Da. Ha? Da. Zezaš me. Ugasio nam se motor. A mi, usred. Se ugasila stvarno. Mama. Ne, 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 drži me. Ništa, vesla ćemo, ali imamo dva vesla. Ne, imamo jedno dovoljno. Ne, lugg, vi har bensin. Ovo je baš uzbudljivo. Survivor je do uša. E, a znala sam. Sam sam čekala da dođemo na Damjane sedi. Skini ranac, sine. Sine, aj nemoj sam još da mi upadneš. Aj sedi lepo, spusti ranac. O, te budu sedi!
Pasine glavu da te tata ne udari po... Ne, Damjane. Ne, da mene. Da. Nemojte sad ništa da radite, pustite tatu da upali. Ska jag blåsa? Att ringa för hjälp? Nej. Ah, det var då, ajde. Så. Blåsa. Nej. Duvar. Nej. Så, ajde, bara inte ništa. Mamma, om det här smittar oss bez veze. Da. Veslaj, Damja, da se vrati. Veslaj, bre. Hajmo mu ovo. Ti tvoje, bre. Pa, har du klarat det, eller måste jag blåsa? Måste jag blåsa? Stann, treba. Nå, men Bråd, jag har den. Mamma, då bröjde jag i mamma och vaj. Aha. Yes! Evoga. Yes! Opravio. Ipak ni. Ili blåskola. Blåsa jag? Nej. Vi har ett padel. Meni baš lepo ovako. Ne duva mnogo, sunčamo se. Da zabacimo mi pet sad. Ima, sad ne mogu ja padel. Baba, bolje čuvaj snagu ako budemo morali stvarno. I nemoj da upadneš u vodu. Oj, ti jete svoj. Mama, šta radiš? Evo, sunčam se. Pijem kafu i uživam. Pogledaj kako je lijepo. Sve voda, aha. Ko zna koliko će ovo potrebati, pa ja malo ovaj. Meni baš lijepo. Lepo, uživa. Evo što s mene tiče, ne moramo ni da se vozimo. Bukvalno, to ovako je lijepo. Mama, huše? Ili hušenste? Kako je? Pirit. Da, kaže da je zbudljivo. Pričaj na srpskom. Malo je kao zabavno, ali... Nije da. Nije zabavno, isto vreme. Ko je gladan? Ja. Ha? Ja. Vidi, u štipke sam spremila. Uuu, vidi. A ti ne voliš to? Ovo. Ovo to opet. Opa! A ne voli to, ali... Saha, šila, mami. Ljubavi, ali googlaš? YouTube? Ma ja, da gleda. Ja te ringu hljel. Jak ringu hljel? Lesa, The girl power! No, meni nemoj to da radiš, meni! Ko je? Šta ti radi? Ne, ali kaže aligatora nema aligatora. Ovdje nema ni riba, ne. Hajde Damjane, uzmi pecak. Ali Damjane, što si to uradio meni? Znaš zašto? Zato što voli da te zeze, ali zna da ćeš ti da tako kmičiš. Doli, nemoj, oblijete, re. Okej. Eno ide nam neki u susret. Ovi prevoze. Da nas pogura. Det är första gången och den dog av någon anledning, jag vet inte varför. Den får ingen bränsle. Ja, ja. Jag har skruvat av den så det finns luft, så jag har ingen aning varför. Okay. Ajde da iskoristimo moment kad već veslamo. Lekcija. I zagrabiš vodu. Kao kašiku da zagrabiš vodu. Bravo, moraš malo nogom da se odobri. Šta kažeš? Ema, skroz na početak je bilo jako zabavno. A sad? Nije zabavno. To sad moći?
Meni je baš zabavno, ja uživam. Ajde, nadam se da ćemo da popravimo. Ide mi se tamo da vidim šta ima. Uvijek to gledam sa plaže, taj mali prolaz. Baš me interesovalo šta je tamo. Uživaš? Ja isto, men baš lijepo. Mi plutamo. Imam mi ruku u vodu. Je li hladna voda? Malo da. Ali je dole. Meni baš lijepo. Nej, det finns inga, Lili. Bara stoppa in. Kom, det är jätteskönt. Jo, Lili, Lili, prova. Lili, kakje crni aligatori u Švedskoj? Toliko je ladna voda da ni riba neće, a ne aligator. E, kupit ćemo mi nama jedan čamac da se ovako vozamo. Ovo je inače čiji čamac? Naši deda. Dedin čamac. Deda, imam pitanje, možemo mi da dobijemo čamac? Ne, deda hoće da ga proda. Pa nama. Ajde mašite dedi i baki, recite hvala za ovaj, za ovu vožnju. Hvala za ovu vožnju. Koliko košta, hoću da kupim. Koga pitaš, dedu? Da, deda naš. Možda nam deda smesti deda, neki popust. Deda Đuki, ne, Radomir Đukić, pitam tebe. Evo, deda, napiši nam u komentarima. Je li imamo popust? Strašno. Ili nazovi. E, bravo svime. Jesi ti izbacio tu vodu? Jesam. I neće. Kako što sam izbacio vodu iz tog sedišta tamo? Pa to mislim, neće sada povuče, neće. Pomoć prijatelja, koga zoveš? Dedu. Dedu, ništa bez dede. Da. Ajmo da imamo šta će deda da kaže. Ovo dedu zna sve. Deda je profi. Pa da. Sad će reći, pa sine, pa treba uključit motor. Da, jes. On off. Deda, probao sam da ga restartujem, znaš ga, na mehanika, na fabrička podešavanja. Baka se javi. Bako, bako, mi smo na brod sada i... Brod, čamac. Ne, čamac i... ne radi motor. Šta? Ne radi motor. Deda, snimim baku, pomeri se. Zato, zvao sam Ćaleta prvo, sad što smo izašli, crče ovaj motor i neće da upali, sad ne znam šta mu je. Gorivo, sine. Ko, da, kao treba imati goriva, a? Jel? E, pun je, sve je pun. A ne, jesi priključio gorivo? Jesam, evo viš, čekaj da okrenem kameru. Evo, je li to za danas? Ne risulje. Jel idemo kući, ne vredi? Ne. Pa ne vredi, sine. A i već je... Ja joj hoću. Evo, šta? Lili hoće da ide kući. Šta da vam kažem? Pa ne vredi, neće da se upali. Šta da vam kažem? Pokuša, ne ali što? Ne radi. Vidiš, ne radi. Pa neće. Zvali smo dedu i sve smo radili šta nam je rečeno i neće. I tato tapate da ga je tvoj. Poludeo je, skrivo mu je. Nema veze, idemo kući drugi put. Da. Da. Na kako ćemo dobro? Hotar i dom. Pa auto. Ajde, odvežite nas. Evo ja ću. Ja. Lili, ja ću. Lili. Baš ću ja. A su mama lego, ja sam first. E pa zato što se svađam. On dugo. Ajde, preklopi za sljedeću scenu. Šta? Preklopi za sljedeću scenu.